tetuje, dok se izuje, dok skine čarape, dok... Šta još treba da uradiš? Da staviš puder? Evo, čekaj, čekaj, stavljeno je sve. Gdje su ti vlažne maramice? Kako znate moje navike? Pa higijenske navike ti bolje znam... Ne gledaju... E, tu mogu... Nek se svi ovaj ugledaju na mene, što s toga tiče. Ovo sve ostalo... Pitanje za Zvezdana. Jel misliš... Jel misliš da ćeš uspeti da odoliš Maji? Pa neću, nema šanse, to je te, to... Jako je... Za... za... Maji i Marinković. Aj, šalim se. Pa ne, naravno, ne znam šta trebam da se, da, da se odolim. Da se tu odolim, mislim... Pa da se odoli jednoj ovakvoj seks bombi. Pa ne znam, nekako iskreno da... Ma nije tvoj tip, jel da? Pa ne, nije uopšte toga da, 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 da se odoli, ne. Ona izgleda atraktivno, to nema šta, lepa je devojka i tu ne, gluposti o tome da, da sad nešto pričam da to nije tako, nemam šta da, da se odoli. Ovaj, kao što ja kažem da nisam s Anđelom, družili bi se i to je to, eto, je, to mogu da kažem. Da se... Jebo bi je nešto pitat, ali iskreno da pitam. To ne znam. To Mirane! Što se toga tiče, ali ovako kažem, eto, ja mislim da, da, da ovaj, s njom je mnogo biti, od početka sam pričao tako da je s njom mnogo bolje biti drug nego ljubavni partner i stojim i dalje. Što se mene tiče, kako, ja, kako sam ja upoznao, eto. Tako da, to je to, prilike. Okej, okay, Zvezdane, Majo? Ah, da mi odoli Zeki, da. To je pitanje. Pa mi smo sada trenutno onako u nekim normalnim odnosima iz poštovanja prema mog poštovanja, tako što gledam. Gledam u to poštovanje što pokazam. Dobro. Ovo, u korektnim odnosima zato što ja poštujem njegov stav prema njegovoj vezi. Tako da ovaj, sve dok je Zvezdan u vezi, ja ću imati tu neku normalnu relaciju sa njim. A da nije u vezi, naravno da, da bi se družili i da bi taj odnos bio onako drugarski normalan. Tako da, šta da kažem, i on je Zveki mangup, frajer, s obzirom da eto, ovaj, i stariji je, a ovdje ima više energije nego... muškarci koji imaju po 20-25 godina i svaka mu čast, ja volim, baš smo opre komentari sa Zeki. Kako igra Zeki? Zeki Ćuska top, top. Ima taj neki ritam, ono 90-ih, šta se sviđa? Ali, više, sposoban za one latino plese, ono, što mora kuk da radi. Kukovi to. Pa, mislim da, da, da je sposoban na svakom polju, da, tako mi deluje kao sposoban muškarac. Kako Bredo je odriviš, ono nekako. Da. Dobro, e, bile ste super u Amidži. Hvala. Da, pokid, gledao Samidži ludilo. Šta to što je Anđela nije bila, čulo bi neke stvari. A šta sam rekla sada? I sama Maja i sve da ima neke atrakcije prema Zvezdanu. Niko ne bi bio, znaš ko je bio najsrećniji na svijetu da Maja uđe, na primjer, u vez sa Zvezdanom? Ko? Slađa bi svršila. Ona bi svršila. A ne što voli Maju, nego što mrzi nju. To je cijela priča. Moja mama. Šta je Mićo? Pa nije to nije sam rekao da je Zveki. Anđelo, ne mrzim, samo je ne volim. Čisto ja ne posjedujem u sebi mržnju, Mićo. Dobro, razlika je stvarno između mržnje i kad nekog ne gotiviš. To je tako, ja nikad ne mrzim da mrzim Anđelo jer ja nemam to u sebi. Čisto da se zna. A sad se to dešava. A ne bi je smetalo. A ne bi je smetalo ka Anino prijatelj da bude Maja bez Zvezdan. Ajde, Anđelo, još da čujemo za sebi dalje. Tiho, Anđela. Toliko oprijateljstva. Nemoj ti da brineš, da li bi ovaj, me smeta. Darko, ne znam, imam osjećaj kao da svaki srijede dobija isto pitanje, dobijamo iste odgovore, tako da ne znam šta više da odgovore gledalcima, sem onoga što se stalno ponavljaju. Ona ima poštovanje, on s druge strane s njom prekinuo komunikaciju. Ne znam, tri mjeseca imam osjećaj da ću svake srijede ista pitanja dobijati vezano za ovo i isto odgovore da ćemo dobijati, tako da mislim da ništa novo nismo čuli. Eto, iskreno. Dobro. Pitanje za Ivana Marinkovića, hvala.